I pozdrav svima ljudi, Somy ovdje i dobrodošli u novi klip. I danas igramo Counter Strike V44. Fuck, što je ikona? Ikonica Sampa koju bug. Znači da pređemo na igru. Igrao sam Counter Strike 1.6. Tu nisam mogao da lepim IP, uopšte nije bio kompletiran server, šta god daje. Ajde bre, zašto se spuštaš? Znači serveri. Vidite, on je malo drugačiji od običnog. Malo crveno. Jedino što me nervira jeste to što mnogo dugo treba da učitam. Jedino to. Je kao, na primjer, i Source isto malo duže učitava. Ne znam za CSGO, nisam igrao nikad. Ali, znam za ovaj. Da, teo sam da kažem, ali mi još 4 subscribe-a. Do 70. Evo ga. Znači uzet ćemo ovdje, je bitno da imamo štit i pancir. Čekaj bre, sam kliknuo ja. Jesam, what the fuck, ne možeš ti da se uzme. Čekaj, 4. Ne mogu ništa da uzem ovaj. Ovo izgleda samo s pištoljima. Ne, kome roka! Struja nekaka, šta je ovo? Šta je ovo jebo? What the fuck? Provali! Ja ne mogu da uzmem pušku! Evo ga, znaš što? Dobre, imamo kalaš. I do kurac, usao sam. Ja rekao u protivnik. What the fuck? Svi, fire in the hole! Fire in the hole! Čekaj. Ajde da mi odemo ovamo da oni postavljaju bombe. Ah! What the fuck je da? Kako mu ubio? Inače ljudi, ja nisam neki profesionalac što se tiče kantera. Kad sam bio manji, brate, nisam znao za multiplayer. Samo single player sam igrao i ništa nisam znao. Po 40 ubistva jednom poginem. Znam druga 10 godina i igra Counter. Profesionalac, ne bi smeo s njim da stanem vela. Možda u nekoj sljedećoj epizodi igram Death Run. A C4 je postavljen. Sve jedan teroristi su povedli. Ovo izgleda neki naš terorist. Sad ćemo da uzmemo. Ajde će uzmemo M-ku. Dobro, i da uzmemo pancir. Okej. Imamo samo možda. Stavit ću ovo. Ajde beži prije. Srbi. Ako se... What the fuck, bre? Kako me ubio? Jedi govna, bre. Gle ovo. Kaže, a bre, Tripko, uplaši me. Ma idi. Čekaj. Ajde probamo sad s ovim taktikom. Ne, samo sam puku pare gleda. Dobro, mogu evo kod da je napunim do pola. Znači, ima Srba na ovom serveru. Ja nisam ni njih stavio. Skinuo sam ovaj Counterovu noviju verziju sinoć. Skidao se 5 minuta. Ostavit ću link u deskripciju da ko hoće da skine. Pa da igramo zajedno. I tako to. Okej, znači nova runda.
Puni. Glu. Pa sam stavio, nisam prigušivač. Ajde. Uskoro facecam. Ako budem mogu da ubacim. Fali mi, brate, neki flash player. Ja, provali foru. Znači, zadnji sam 0 kila, umro sam 2 puta. I šta kaže? Šta je ovo 60, 185, ovo je neki ping. Ultiki. Što volim kad se čuva ovako da sede. 15, je li ovdje postavljeno? Jeste? Idem te defuzujem. Defuzuj bre! Dobro je, bravo, brate. Umri. Ajde da uzmemo neki drugi pištolj. Ne! Čekaj, šta sam sad uradio? Čekaj da je napunjen. Uvratno napunjen. What the fuck, opet ova struja? Kako mi skine health toliko? What the fuck? Kako server tebra? Koje sranje? Da ideš ku. Da sam da izvinim, brate, ona epizoda Splinter Cell, poligon, nešto zeleno iskače i se se treba da izbaciti. Ja nešto čačko, pošto snimam bandikavom, čačko sam nešto anti-fix i namestim ja nešto tardirano pre svih vekova što se snimalo tako. I za jedna stvar. Okej. Ili je bug ili ovdje ne može se uzme ovaj štit. Ali to je meni omiljeno. Ajde, neki gun ćemo da uzmemo. Ja volim ovaj. I da napunimo taj pištolj. Opet struja, beži u kurac! Više neću da se tovarim ovako dugo. Uzem emku i idem u kurac. Čekaj. Što ste mi prasuli, druga? Dakle, njemu kažeš, a dobro uzmem. Nemam pojma da igram kabić. Ljudi, uskoro ću da snimam stamp. Najvjerovatnije. Sam pre. Ustavio neku poruku. Igrao sam pre. Sad više ne igram. Ali nisam zaboravio. Igrat ću s jednim drugom ovdje, snimat ćemo. Okej, 8-8 je. Znači, ko pobedi ovu rundu pobednik. I hvala svima što ste pobedili. Šalim se još neke stvari. Čekaj da otkačimo, ne treba mi. Idemo u masu! Nema ovdje nikog. Aaaa, počke! Nema šanse, ja ovo ne igram. Znači, ja ovo ne igram. Ne znam i ko je pobedio. Mislim da su oni. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share, komentar. Također se subscribe-ite na kanal. I ako već niste, pogledajte Rašli. Okej. Znači, vidimo se.